Najstarija ulica u Vranju uskoro dobija novo ruho. Prva faza radova u Baba Zlatinoj ulici, koja je podrazumevala rekonstrukciju fekalne kanalizacione mreže, a realizovana je u okviru projekta Čista Srbija, je završena. Po rečima gradonačelnika Vranja, dr. Slobodana Milenkovića, izgrađena je i atmosferska mreža. Baba Zlatina ulica se privodi kraju što se tiče završetka. Potpuno su završeni podzemne instalacije, dakle i vodovodna mreža i kanalizaciona mreža, i postavljena je atmosferska kišna kanalizacija, i onda se tu stalo, tamponiralo se i čeka se povoljan vremenski moment da jednostavno se nastavi sa radovima. Milenković je naglasio da će, ukoliko vremenski uslovi dozvole, radovi biti nastavljeni sredinom marta. To je upisano u građevinskom dnevniku i ukoliko vremenski uslovi dozvole, 15. marta nadzor će uvesti ponovo izvođača radova, zato što je sada potrebno da se stavi prvo betonska košuljica, gde će potom da se ređa kaldrma. Baba Zlatina ulica predstavlja simbol grada Vranja i nepokretno kulturno dobro od velikog značaja. Kako je ugovorom definisano, očekuje se da kompletna rekonstrukcija bude završena do 31. maja.